vratio se Raške, ja bih rekao čisto, mislim, igračke, odigrao si onako kako si ranije igrao, trebalo ti malo prilagođavanje. Ovo je neka čudna ekipa koja zasniva sve na nekim trojkama. Prvo poluvreme ste se mučili, drugo je bilo kompletno vaš. Pa dobro, da, jedna ekipa sa prvoligaškim playmakerom, izvanrednim ovim Svilarom. Rasterećeno, momci su došli da odigraju dobru jednu utakmicu. Evo, čestitke, čestitke, dobar je mali, dobar. Tako da, mi smo dali sve od sebe u početku malo stegnuto, jer opet dve utakmice smo izgubili na jednu loptu. Treba vremena da mi jednostavno se otkačimo i da krenemo od igre.